koje je Sretko Kalin. Ali on je izvršio veliki broj tih ubistava, pa, je li tako? Bio direktni egzekutor. Sva ona ubistva iz automobila, on je bio jedan, uvijek su imali po dvojicu. On je bio jedan od tih egzekutora, u otmicama učestvovao u svima, učestvovao i u čuvanju otetih. Tako, imao je on svoje zadatke, ali uglavnom uvijek se posle izvršenog vraća. Kakav je bio kontakt, pomenuli smo dakle sad 5. oktobar, kakav je bio kontakt pre 5. oktobra između DOS-a i zemunskog klana? A vrlo, oni nisu imali nikakav kontakt, da se ne lažemo, sem preko Čume. Znači, Čume je imao normalno opet, evo i Dragoljub to priča, kroz ove njegove priče, u Ekspresu, onom vidim, danima već ide taj njegov intervju. To je, pričate o kumu Zorana Đinđića. Tako, malo ružno što pljuje po Zoranu, stvarno, a Zoran je sve što je Dragoljub uspeo u životu, Zoran mu je napravio u tom nekom periodu, ali sad je to tako. Je li on upoznao Čumeta sa Đinđićem? Tako je, on je iz Surčina, družio se sa Čumetom, to je neka njihova komšijska, školska i već ne znam kakva priča. I otprilike, kad su počele ove demonstracije i priprema 5. oktobra, Dragoljub je napravio tu sponu. Legiju je doveo i upoznao pred 5. oktobar sa Đinđićem i bila je ta i 100 puta ispričana priča. Da, u Dobrinskoj prvo. Seli razgovarali gde je Legija, rekao ako narod, to što je i bilo, ako narod odluči mi se nećemo mešati, tako je na kraju i bilo. Ali taj kontakt im je napravio Čume i Dragoljub i posle 5. 6. oktobra opet su imali još jedan kontakt. Čak su im napravili kontakt i sa pokojnim Boškom Buhom. Isto pred 5. oktobar napravljen kontakt opozicionara i Boška Buhe, gde je on rekao vidjet ćemo samo da ne bude nemira, ta stara priča, da ne bude nemira ako narod bude hteo da menja vlast, mi ćemo se skloniti, tako i bilo. Jedan deo uniformisane policije se sklonio sa ulica 5. oktobra, normalno video je kako se ponašaju neke starešine i onda su i oni krenuli za njim. A kakav je bio kontakt Čedomira Jovanovića sa Zemuncima? Pa isto, preko Dragoljuba. Znači, ista ova kombinacija, malo verovatno drugačiji, zato što je Čeda kasnije u svojim nekim pričama, gde je to objasnio i na suđenju i u javnim nekim nastupima, da je on bio taj koji je određen ispred vlade za kontakte sa nekim kriminalnim miljem, zato što oni nisu u to vreme imali na koga da se oslone. Znači, pretila im je država, pretila im bezbednost, a oni su onda među ovim ljudima našli te neke koji će ih pratiti, koji će ih čuvati. Otprilike je ta kombinacija njemu prihvaćena i ostala i dan danas to tako stoji.